dragi moji. Vozimo se prema Vrbovcu. Idemo oko Zagreba, idemo prema Karlovcu. Ovo je neka brza cesta. Kaže komša 60 km dugačka. Biće 120. Okolo je šumica, sve fino, fino izgleda. Vidim tamo u daljini bude ovaj Medvednica, znači Zagreb je tu isto blizu. Evo Farkaševac. Tako da ovaj, sve je fino. Ništa. Idem dalje, vidimo se. Arrivederci. To ja vas volim.